A ja sam prvi put u Babušnici, moram da priznam da sam izuzetno lepo primljena i da su ovde ljudi toliko gostoljubivi i toliko su, kako bih rekla, topli. Ja to jako volim. Ja ću uglavnom da pevam svoje pesme, jer imam toliko da bih mogla držim tri ovakva koncerta, ali večeras ću uglavnom pevati svoje i po neku tuđu koja je onako u mom bazonu i koja se meni.